Od poslije izbora. A što hoćeš ti priznanje pa posle... Ne, Šta? to rezaš. Kad si rekao izolaciji, da li si nekad bili u situaciji da se gleda neki 2 mjeseca i kao sad pričaš? Za radicu jednom stavljena i našeg brata, sankcija, kralja, Subotice. A ja sam rekla da nikad nisam bila u toj situaciji. Aj, brate. Imaš još jednu pesmu, ajde, brate. Šeropio za... Dođe svakako djema. Ja se izvinjavam, možda li prolaz, hvala. Nemam par recepta. Piješ kao da... Prodajem pivo kilu dinara. Pesmu za brata Janiša Gleda bebice, ne mogu. i naravno veliki pozdrav za moj kuma. Viš da gleda? Glupo mi je. Pa dobro, i? Pa glupo mi je. Meni je glupo. Meni je još gore. Da, pa sad neću da se gledam za ovdje.